Meni sad, brat. Jel, trebao sam neku manju mapu, brat? Ma jok. Da, u stvari mogo si, jebik. Samo peglaj, bre. Iuuu. Šta je ovo bilo, brat? Ja i Banza mi smo našli, brate, minuti. Da, brate, e, to, zapisati ovo, brat. Jao, pizda, ispred nosa mi pokupio. E, kvadr, daj, jeb. Ima i toga, brat. Kad se setiš, brate, ima kvadr. Strašno. Kad se tebe setim, ljubavi stara. E, pa nemojte u sandvič, jel, kakvi ste? Ne, pazi, ruderal je sad ozbirno ovaj... Odigram. Pa, zbog kvd. Šone! E, jebi ga. Sjebo me, Šone. Što? Toliko sam zbunjen na meni. Kulican si, čoveče, ne mogu te pogoditi. Ne, trudim se ono retard ovaj kretanje, znaš kao. Retard dodging. Rekao da se zguzio, ja sam ja. Eto, opet se nismo vidjeli, nego smo se olizali. Čovek hoza na ozadu ubi, jebem ti život. Ozio, olizali smo se dupe od dupe, nismo se vidjeli. Eee... Stuckali smo se, brad. Jebi ga, bat. Dupe od dupe, brad. Dobri udare jaja na jaja, brate, nema. Nije gej, nije gej, dok se... Teo sam to da kažem, ali... A, suze će mi krenuti. Oh, majko. Banza mi šeto po glavi je. Banzai, brate. Aaaa, nemojte više, molim vas. Evo te, na kraju ćemo samo ovo igrati u budućem. Daj, molim vas, daj, molim vas, znači. Meni suze idu. Evo neko nas snima, brate. Pa ja mislim Short je snima sad već, jesi krenuo, jesi? Pa jesam, jesam, ovo je katastrofa, brat, što se dešava. Posle ovoga Quake nikad neće biti isto. Daj pazan. Šiljo, popio si rail, e kurac. Ti si. Ej, jebi ga. Ubi korak. Korak su cheater. Neka šulim. I'm kidding. Ne, ne, ne. Ko, ne, ne, ne. Ja ne понимаю, сука. Сука. Е, шта значи сука? Јер моје презиме је овој. Ја се презивам Сукара, брате. Значи ја му дођем као шта? Сука, сука ти је кучка, брате. Значи кучкара се презивам на руском. Кучкара. Брате, big bitch. Ти си велика кучка. Па, scale кучка, брате. Да, брате. Ето је буцка, брате. O, majko moja. Oha! Gde ste ljudi, brat? Ja tu ti. Pa nema ih, ja ih čistim, šta bi ti? Ej, neko izašao. Pa izašao je pola njih, brat. Nije, onaj Razor samo izašao. Ne može ovaj da mu izrenderuje hard disk. Trrrr. Toliko poligona, brat. Trrrr. Opa! Opa! Aaaa, Šiljo, iskuši! Aaaa! Jesi zombi... Rafa stara. Eee... Nemam pojma, pa malo nas ima. Aaaa, Šiljo! Ovo si proguto dobro. Uuu... Kaj je malo nas ima, ono nas sedmoro, brati, skila. Bez anestezije. Vidi, vidi što bi se osvjetilo. Ko je ovo, je li ovo zombi možda? Ne. Ne, ovo je short. Dvi rakete žive. Evo ga zombi, brate. Olazim ti ja, bate. Ne! Ja, pizdo! Jeper! A sam vas to slagao, brate. Ne, imao sam ga. Kao pitke, brate. My precious. Ko je uzok prvi, brate, posle 5 minuta? Jao, Banzo, sisonju! A brate! Šta bi ti, brate?
Hoćeš sve ti? Banza čitaru jebote uzo. E jedi govna zombi, ne vidim ti cijel meč i sad dođeš da me karaš, marš tu. Moje! Sad si se plevo ljubičosto, vrate, mogo sam da se prepoznam. To ti kažem. Ješte ljudi da vam malo kilo. Ja ne mogu, ujebote, šta je ovo bilo? Aj, što nisi snimio ovo sve. Ne, ne, ješ. Jebo tog skela, stvarno teško promašiti. Aj, teško promašiti, brate, nego ne znam koga da gađam, jebote. A ušiljo šta ja mašim. Sreke. A jeba. Jebote više. Menade samo tako puta. Gaži. Uuuu, šok. Ovo je bilo dobro. Te si zombi jebote, 100 godina. 100 godina. Eee, uopće boliš. Enemy health protection, pa jok mojih drugar ima protection, jebeli. Ej, beži bro. Opa! Ej, momci. Desk. A jebe. Može. Šta je ovo, idi bre? Bravo. Kakav shit show, brate. A je, čoveče. 10 kilove zaredom. Evo ga, šilja. Šilja mod. Ma, puši kurac, jebe. I ukradi mi na kraju megu. Ja pravim damage, vi ubijate. Takođe, brat. 1000 asista, brat. A, Banzo, nije ovo lepo, brat. Brate, je... Nije bratski. A šta radim, brate, nisam ja. Mene ne tako teraju ljudi, šta ću? Jaaa. A heavy čisto zaboravljamo, a? Šilja je u fazonu. Šilja je u fazonu, prosto ću ti treba. Ovaj coraxo je pokupio damage-a mnogo, ali nije crko, brate. Brate, to tako hoće. Za ove partije treba malo povećati senzitivitu. Zbog flikova. A. A, smo se cmoknuli, vrate. Tu si sve killove dole. A ko to čeka tamo kvar? Ruderal. Ja mislim da je Ruderal. Ne, seri da sam pao pored kvada, majku mu jebi. Srećom. A da. Sranje. Odmah ste me okružili. Odmah gangbang. To nije uopšte fair. Nema, nema tu maženja ništa, brate, odmah sirovo je, evo. Da. Nema ono, kako si ti danas. Pa realno, malo se opustiš, ali ništa. Nema, ako se opustiš, uđe odmah, brate. Da. Dobar LG, dobar. Dobar. Ej, jebik. Kako ja switchujem weaponu. Uff, uff. Zombie, brate. Long time no see. Yeah. Koga da pucam, koga da pucam? Šta? Nemoj puno gore, brate. I evo ga.
ali sam odletio od struje. Evo, izaši si. Šta je ovo bilo? Odbio me čovjek u čošak i evo. Ne mogu, neću. Nemoj me, pusti me. Osjetljiv sam danas. Ao, Šilja, brate, bez kurtona jebe ovo. Jebe ne vadi. Vidi ovo, gdje god da se okrenem, sine, uđu kroz port, kao naš... Kao spasit ću se, ali ništa, brate. Samo vi tamo, brate. O, jedva ubi čovjek. Sorry. Ko ima protection? Za malo, brate. Ja ne znam ko ima protection, Scalebearer, vjerovatno. Rekao bih. Ajde, spati sam bio. Sve gledam viš, 10 sam imao jebot koliko. Kaj je, begi? Ljudi, mene boli hipofiza, brate. Od smeka. Od smeka i od svega, brate. Mora da si hipofizdio sada. Ja si mu rekao... Hipofizdio, brate. Ko je pofizdio si od igre? To treba da reklama za Serbian klan. Hipofizdite s nama, jel? Da. Taj fazo može. Ajde, crkni više jebe, muma. Ja bi, brate, ali mnogo kelta nešto. Double buggy. Ko je to gore, jel to moj drug zombi? Jeste, brate, gdje si zombi, jebe? To boli vas kurec, ja ono malo tu upadnem, vi uzmete neki frag, nešto. Skill. Dobro, popio si real, jebi ga. Jesam. Ej, jebi ga sad, brate. Kada je taj s klovom, brate, kad je trepo ubegao? E, ja ću morati u konju, ljubi. Ej, jebi ga, pa nemoj sad, brate. A, što je bilo slatko, hvala ljudi. Redko kad naslažeš 10 scale-ova za redom je u životu. Stvarno, brate. Double whammy, brate. Ovo se priča unucima, jednog dana... Aj, Šiljo, šta radiš? Scale-ove sam slago. Gde pobjegao Šilja? O, gde da sere, čovjek. A toko hitno bilo? Ne gledam. E, mider. Moglo je bolje. Ej jeb, ko me zajeb u zadnji sekund? Ja sam brat ubio Rilom. Ej, bravo. Dobar gamić. Auf, brate. Zabole džigerica, brate. Majke. Hipofizda, valjda. Hipofizdeo si, brate. Voli me hipofizda. Aj, aj, brate. Jebate, preznao sam se ko da sam trčao na igru Quake, jebeš. Šalji ovaj klip, brate, u Discord, znaš.